I pozdrav svima ljudi, danas igramo Royal Revolt 2, u toku je rat, tako da ajmo malo da ratujemo. Ajde da vidimo kako je stanje, ajmo da branimo malo. Ja sam generalno najslabiji u savezu, da kažem, jedan od najslabijih igrača, tako da nećemo, najslabiji igrači će i da napadamo, nećemo jake. Ajmo da vidimo. Dobro, sasvim solidno daju poena. Pa će da vidimo šta će da bude. Ohohoho. Ajmo, ajmo. Dobre, za sad nije loše, ali nije, da, nije baš ni previše sjajni obor. Hoću da uspijem da povedim, jebate. Oooo, fuck. Jebemo, nemam još mnogo vremena, još minut. Ajmo, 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 ajmo. Idemo, ajde, idemo. Dobro, tu je kraj, tu je kraj. Uspevamo, stižemo, dobro je, dobro je. Dobro je. Ohoho, ohoho. Idemo, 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 idemo. Ajmo. Odlično, stižemo. Dobro, evo. Nema potom više ništa da bacam. Super. Koliko sam iskoristio ovih pomoć prijatelja. Da, da tražim još. A, mučak sam dobio. Dobro, šta da se radi? Da li da tražim... Neću, da. Da li da tražim pomoć prijatelja još? Čekajem koliko ih imam. 4 od 9. Ha. Hajde da doniram svojima, kada već traže. Dobro. Hajde da ja odigram još jednu borbu. Pa će da vidimo onda da li da tražim 1605. Ajmo ovde. Ovde možda sam, nisam morao zadnje sad ove da iskoristim, ali da li šta je to je sve. Ajmo malo brže tu da... Kao što... Krenuli baš ošto da igraju. Ajmo, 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 cepe ga. Ajmo. Bravo, promaši me. Ajmo. Idemo. Idemo, promaši me.
Odlično. Hvali ih. Jadno sam iskoristio, mada mislim da nisam trebao. Hop, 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 hop. Sva sreća. Pa sam. Odlično, odlično. Hajde malo popazi. Bravo. Bravo, odlično. Odlično, idemo. Idemo, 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 ajde. Odlično, stižemo. Pali. Pali ove. Tako je, pali. To. Aktiviraj pomoć. Bravo. Bravo. Ajde. Ajde, umiri. Tako je, broj, ruši. Sad imam još tri pomoći. Evo ga, našli smo, dobro, drugi čovjek. Dobro, ovo. Najbitnije je ova kostovska glava da je nađena, sve ostalo manje više. Šta i da radim da odzovem povrać, prijatelja, možda mi ne pošalju odmah, pa posle mi treba, a ja nemam. A ajde, nebitno će pokušamo. Bez pomoći. Da imamo 1835. Ajmo, poću da vidimo. Možda mi budu i dovoljne te tri pomoći. Ne znam. Ajmo, polako. Ajmo, polako. Ohohohoho. Ovo nije dobro. Oh, fuck! Ajde bre, mrdajte šta ste se započeli tu. Ja moram da krenutim da... I zaskačem ovaj majmun. Ajmo, aktiraj ovo. Beži. Ajmo, ajmo, ajmo. Ovdje je majko da mu jebe. Uf, to ovo ne valja. A ubijte ga bre, ajde. Moram malo brže da si igre ljudi. Gotov sam, do mojega. Do mojega, ništa ne mogu da radim. Ništa, povuči se, šta da radim. Neću bez za 18 sekundi do kraja. Jebi ga. Jebem. A neću zlato jebo, zlato čak i vidim da imam se neki.
Jedan udar, traži sad. Jepik. Koliko ih ima online dođemo? To samo jedan, nema ništa. Ovo donacije, nema ništa. Sad dao da napadam, ili da ne napadam. Cii. Bez veze, znači. Da, već sa 31. Ajde, napadni, pa kako bude, ajde. Jepika. Kad mi preskinu ste ovoliko jelo? Cepaj, cepaj, cepaj. Ajde. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo. Oh yeah, bottom. So, yeah, that is so much. Ajmo, idemo. Ajmo, idemo, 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 idemo. Ne. To je, bote, gdje su vi moji, čovječe? Ha je, bote, prasa nevjerovatno. Ajde, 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 ajde. Pa ajde, aktivirajte se, jebote. Katastrofa, znači ne mogu da bi bio 100 godina. Ha, jebote. Nema ni moj. Jebika, šta da radim. Da sam imao možda pomoći, možda bi uspio našto vremu, ako bagi užas. Znači, ovo je definitivno vaše odigrano. Ali šta je, tu je. 2.335, katastrof. Blago je rečeno. Ništa ljudi, to je to. Nadam se da ste uživali. Vidimo se, pozdrav.